Jedna pesma je dugo, ljudi je tamo što se smeje, no sad dugo... Znam, ali je... da je Haja ispala na kraju. I šta je to to? U taki ne... Vrati, vesno se... Vrati, vesno se... Neću da biti kiflicu, Filipe, makar ne zašto. Žuto smrdiš, brate. Koja? Ajde, pali malo tako, malo se udaljene. Brat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Glavnim moj Charlie ima 9 komada. Tako možda imaš 9 i sa žutan, da. Prava kučka. Kuja. Terem je od sebe te voli. Ja idem. Filip prsa više na ljudi. Hm?